Verujem da ste našli formulu sa zadovoljavajućim učinkom. Ha, u redu. Dovedite devojke špijune. Zli dečko. Clover, Semi, Alex, drugarice. Wow, bile smo toliko zauzete učenjem, kao da se nismo videle 100 godina. Stvarno nam je potrebno više kvalitetnog vremena zajedno. Šta kažete da odemo u omiljeni pedikerski salon odmah posle škole? Sjajno! Svaka čast, budalo! Kad malo bolje razmislim, nije ništa strašno. Ja sam James. Nedavno sam se prebacio iz Londona. Sam, drago mi je. Pa, mogu li da te izvedem na kafu posle škole? To je najmanje što mogu da učinim. Svakako. Mislim, ako će ti to smiriti savest. U redu, svi na svoja mesta. Ko je to? Zove se James. Iz Engleske je. Idemo na kafu posle škole. O ne, skroz sam zaboravila na našeg pedikira. Nema veze. Da, ne sreće se svaki dan sladak dečko sa još sladnjom frizurom. Možemo umjesto toga da gledamo neki film. Ja ću da donesem film, neka se Alex pobrine za kokice, a Clover za atmosferu. Dogovoreno. Molim za malo pažnje. Vreme je da vam predstavim temu koju ste izabrali za sljedeći zadatak iz istorije. Zadatak iz istorije? Clover, Alex i Sam, da se jave direktoru odmah. Direktoru, šta li smo zgrešile? Šta god, da je, sigurno je Clover kriva. Hej, ja sam ovoga puta nedužna, kunem se. Pa rekla sam vam da nisam ja! Dobar dan, devojke. Da nisam toliko srećna što si me poštedao zadatka iz istorije, bila bih mnogo besna na tebe, Jerry. Na tvom mestu ne bih tako lako oprostio, Clover. Imam jedan zadatak za vas. Treba da saznate ko je upao u tajnu vojnu bazu u Centralnoj Americi. Provala? Zar takve slučajeve ne rešava obična policija? Sam, to nije običan slučaj. Počinilac je pokušao da ukrade formulu za nevidljivost. Nevidljivost? Šališ se? Ni najmanje. To je baš strava. Koristila bi mi kada mi sljedeći put izraste bubuljica. A sad oprema. Danas imamo skener za mrlje 2010. Mačji kostim, odelo koje omogućava nečujno i spretno kretanje poput mačke. Menjač stanja, napravu koja trenutno menja čvrsto u tečno stanje. Uvijač trepavica koji je istovremeno i katapult. I razumljivo samo po sebi, potpuno nove INTS. INTS? Tako je, infracrvene naočare sa toplotnim senzorima. Da. A sad, zbogom prijateljice, ili kako kažu u Centralnoj Americi, adios amigos. Trebalo da je ovdje negdje. Ali vidim samo ovaj vodopad. Baš lepo. Izgubljene smo u sred vlažne džungle koja jezivo kovrđa kosu. Kilometrima daleko od civilizacije i kilometrima daleko od mog fena. U redu. Ne moramo da budemo. Pitaćemo ove fine ljude da nam pokažu put. Vodite ih unutra. Unutra? Ko ste vi i šta tražite ovdje? Mi smo iz organizacije, došli smo da pomognemo. Ali ako ne popustite malo stisak, verovatno ćemo se predomisliti. Duboko se izvinjavam. Vidite, obezbeđenje je pooštreno od kako smo imali provalu. Očigledno. Zašto nam ne pokažete mesto skoro zločina? Osim šargarepe koja polako nestaje, ne vidim ništa neobično. Možda ne gledamo dovoljno pažljivo. Pogodak! Imamo mrlju! S
Skenirat ću i poslati Jerryu na analizu. Sigurna sam da to željno iščekuje. Upravo tako. Dakle, osim mrlje, kako napreduje istraga? Znači li ti nešto izrazi dosadno i nezanimljivo? Ukapirao sam. Zašto ne dođete kući i za sad obustavite istragu? Super! Sam, stigla si! Pomislio sam da te je neko uzeo za taoca. Taoca? Da, dugo si ostala kod direktora. Dakle, mogli bismo zajedno da radimo zadatak iz istorije. Da napravimo maketu Bele kuće ili tako nešto. Važi, zvuči super. Odlično. Zdravo, Sam ovde. Znate šta treba da uradite? Sam, i ovde Alex. Dolaziš li? Javi se. Clover ovde, samo da vidim gde si, Sam. Halo, hlade se kokice. Ne treba ti 4 sata da izabereš film. O, ja sam skroz zaboravila na to. Dobro, onda ćemo morati da gledamo televiziju, valjda. Vidimo se. Ne mogu, idemo u bioskop sa Jamesom. Ha? Izgleda da te baš i ne zanima da provodiš vreme sa nama. Naravno da me zanima, vi ste mi najbolje drugarice. Znači, ideš sutra sa nama u park na trčanje? Sigurno dolazim, obećavam. Do sada je trebalo da stigne. Ali Sam nikada ne bi propustila naš ritualni shopping četvrtkom. To nam je vrlo važna tradicija. Zdravo, drugarice! Spremna za mali shopping? Da pogađam. Ne možeš da ideš jer opet izlaziš sa Jamesom. Pa šta je ako izlazim? Mislim, nisam ja kriva što imam super dečka, a vi nemate. Dečka? Lakše malo, Sam. Jedva da ga poznaješ. Da. Previše žuriš. Dobro onda, ako tako mislite, možda više ne treba da se družimo. U redu. Ha? James, poranio si? Da, jedva sam čekao da te vidim, dušo. Oko čega ste se toliko posvađale? Oko tebe. Alex i Clover očigledno ne odobravaju našu vezu. Ako je tako, onda nam nisu potrebne. Potpuno se slažem. Dakle, kuda me vodiš? To je iznenađenje. Ne mogu da verujem kako se ponaša, kao da je nešto ušlo u nju. Da, neki zlobni balavi kreten. Da nije Mandy umešala prste u to? Ne verujem. Kako god, bar će da nas razveseli ono što smo kupile. Zašto toliko žuriš? Nisam ja, to su kola. Ne mogu da ih upoznam, kao da sama razmišljaju. Vreme je da se gubimo odavde. Možda možemo kroz prtljažnik. Brzo, daj mi torpio za nokte. Šta je? Nije važno. Odakle ti? To je tatin avion. Radi u vojsci. I ne ljuti se što si ga uzeo? Pa,
ne zna da sam ga pozajmio. A sad drži se, slećemo. Ovo je to iznenađenje? Šta se događa, Jamese? U stvari, doveo sam te ovamo jer mi treba tvoja pomoć. Vidiš, znam da si ti špijunka koja radi na slučaju nevidljivosti. A? Moj otac je pronašao tu formulu. Samo on hoće da ju upotrebi u zle svrhe. Kada sam čuo da radiš na tom slučaju, bacio sam se u školu kao učenik na razmeni da te potražim. Znači, lagao si me? Samo zato što sam i ja pokušao da se dočepam formule. I nisam uspeo. Sam, ovo ne menja činjenicu da te volim. Ako i ti mene voliš, pomoći ćeš mi da uništim tu formulu. Ne znam baš. Potrebna si mi, Sam. Kao i celom svetu. Moraš da nam pomogneš da sprečimo mog oca. Sa tom formulom, ko zna na šta je sve spreman. U redu. Uradimo to. O, Bože, pa šta vam se to dogodilo? Šta? Neko je upravo pokušao da nas ubije. Gde je Sam? Nije valjda povređena? Ne, izašla je sa novim dečkom. Očigledno, u poslednje vreme nema vremena da se druži sa svojim drugaricama i da bude špijun. Upravo mi je stigla analiza mrlje koju ste poslale. Vrlo zanimljivo. Mrlja je obris lica. Znači li vam ovo nešto? James! Baš lepo. Da bar znamo ko je sredio kola. Moramo da pronađemo Sam. Locirao sam njen komunikator u vojnoj bazi u centralnoj Americi. Moramo odmah tamo. Ali kako? To je bilo glupo pitanje. Pažljivo, Sam. Pod je osetljiv na pritisak. Jedan pogrešan korak i obezbeđenje će nam biti za vratom. Ne brini. Ovaj mačiji kostim će sigurno da posluši. Otac hoće da je upotrebi u zle svrhe. Ukrali smo je da bi je uništili. Ma da, i Clover nije baš tipična plavuša. Sam, James je zločinac. Umalo da nas je danas ubio. Ne mogu da verujem da ste i dalje toliko ljubomorne. Slušajte, dokazat ćemo vam da smo na zadatku. Uništit ćemo formulu. U stvari, Sam, tvoje drugarice su u pravu. Pokušao sam danas da ih se rešim. Trebalo je više da se potrudim. O čemu govoriš? Ti nisi zločinac, ti si moj dečko. Samo sam te iskorišćavao. Nikada se ne bih zabavljao sa nekim tako patetičnim. Uostalom, sad kad si mi pomogla da je ukradem, bit ću najveći zločinac. Prvo ću da otmem predsednika i za njega tražim otkup. Zahvaljujući našem zadatku iz istorije, znam Belu kuću kao svoj džep. Na eks! I Sam, hvala ti na uspomenama, draga. Brzo, pobiti će nam. Gde je nestao? Ne mogu da verujem kako sam bila glupa. Strašno mi je žao, sigurno me mrzite. Nije važno što si bila totalni nepodnošljivi kreten. Da, volimo te bez obzira koliko si ispala bez veze. Kako bih volela da se osvetim tom ljigavcu. Onda idemo odavde u Vašington i to što pre. Izvući ću nas odavde za tren. Koliko ti toga imaš? Aaaa!
Ovo je jedan od helikoptera iz vojne baze. James je sigurno već unutra. Kako ćemo preko ove ograde, a da ne uzbunimo tajnu policiju? Uz pomoć uvijača trepavica koji će da nas katapultira. Kako ćemo da nađemo Jamesa? Može da bude bilo gde. Najbolje je da pronađemo predsjednika. Neko dolazi. Za dlaku. Hej, pogledajte. Čudno. Otisci stopala prosto nestaju. A, to je James! A? Narušena bezbednost u zapadnom krilu. Gde li je nestao? Stranje mi se spuda. Ne tako brzo. Izvinite, ali mi smo pozitivci. Razvojte se. Moramo da ga nađemo pre nego što dođe do predsjednika. Vraćaj se ovamo. Tuti ti bezobrazni. Kuda je otišao? Ne znam. Kad bih samo imala neke infracrvene naočare sa toplotnim senzorima, mogla bih da pronađem Jamesa. Pa čekaj, imam ih. O ne, gde je predsjednik? Ovde sa mnom. Pusti ga, nikad se nećeš izvući odavde. To ćemo tek da vidimo. Kažite, a, gospodine predsjedniče? Ne! Ko ste vi i zašto ste upali u Belu kuću? Rekle smo vam, mi smo iz organizacije, pokušavamo da sprečimo otmicu predsjednika. Pre će biti da pokušavate da ga otmete. A sad nam recite, gde vam je još jedna saučesnica? Verovatno Juri Jamesa, Seminog zlog nevidljivog dečka. Zlog nevidljivog bivšeg dečka? Predsjednik je nestao! Predsjednik je nestao! Ne puštaj ove dve iz vida. Ulazite u helikopter! Hvala vam što ste spasili predsjednika i izvinite za lisice. Ko je sad patetičan, dragi? Vodite ga, momci. Bravo, devojke, odlično obavljen posao, ali imam još jedan zadatak za vas. Izvini, Jerry, planirala smo da nestanemo za vikend. Da, vidimo se kasnije. Da nikad više ne dozvolimo da nešto stane između nas. Posebno ne neki dečko. Od sad je važno samo da budemo zajedno. Dogovoreno! Izvini, moja greška. Ej, kuda ćete?